Marko Mladenović na sceni, jedinša, 25 godina ima. Ovde pored mene je njegova verenica i budući časni tašta u futuru, je tako? Je vama teško stojite? Nije? Ište stolicu? Ne, ne. Dobro. Koliko ste dugo zajedno? Godinu dana. Lepo. Samo ovu noć slušamo. Opazi odmah, ja sam svestan da je kraj. Ostajemo jedno drugom stranci. Budi tu večeras, svoju ruku meni daj. Jer od sutra na njih idu lanci. Ne odlazi, spusti konfer, sve ti nije tu. Sačekaj, jer sve ti nije stalo. Unesi i ovu moju dušu ranjenu. Ne odlazi, ostani još malo. Plačemo do jutra, želja mi je to. Da, to uopšte nije. To nije. Plače bit će mi sa tobom, da se setimo. Jer nas neće biti sutra, sutra moje sve. Negde odnosiš sa sobom. Žiri se složio. Rekli su ne. Dobro veče. Dobro veče. Predstavim se. Ja sam Marko Mladenović iz Niša, imam 25 godina. Dobro, Marko. Hvala. Hvala vam. Izgleda da je to to, da. Evo ga, Marko. Gde si, Marko? Ćao. Zdravo, Marko. Stani ti pored nje. Lepi ste vas dvoje zajedno, tako. Evo su, pogledi mladenci, a? Vidi ovo. Lepo, šta će biti, vidi. To su te suze koje ponekada krenu od nerviranja, od svega, ali nema stresa, beba čeka, neki se sreće. Hvala. Ovo, Marko, šta bi, trema? Pa, trema. Čekanje, trema, sve. Jesi uplašio? Pa, ne znam, dok nisam izašao, bio sam super posle toga malo. Ja onda, studio, ono i... Ja, kako izdodano tamo, a? Šta kažeš? Super. Ja da je fenomenalno. Jeste. Sreća put. Hvala. Prijetno. Sreća vam. Ćao.